Implementacija lokalnih resursa u sinergiji s ingenioznim poduzetničkim duhom osnivačica tvrtke Cvita d.o.o. Stvarno, Vesna. Kaj pa, jesam neš krivo napisala? Polažemo kamen temeljac za zeleni otok, a ne za tvoj spomenik. Ma da, ovo, sam se vi sprdajte do mile volje. Mislim, vidit ću ja vas, hoće vam biti smiješno za mjesec dana kad se izbavimo iz ovog siromaštva na temelju mojih ingenioznih ideja. Dobro, oprosti, nećemo te uznemiravati pred tvoj veliki govor. Ne, mislim, ne, Miško, ako ti hoćeš ovo obaviti umjesto mene, pa sam daj. Pa misliš ti da se meni ovo radi? Pa ja bi radije bezbrižno ostajala tam u pozadini, vjeruj mi. Pa mogu, daj. Evo, izvoli, izvoli. Ajmo. Samo treba to malo revidirati, ono, stvarno istina to što Lara kaže. Ne dolazi u obzir. Stvarno ne razumijem, majko, u čemu je problem da ja sve sredim? Mislim, nije da moram ići raditi ili tako nešto. Ne možeš ti to, Luce. Ovo što su njih dvojca napravili, pa to ni servis za čišćanje ne bi očistila. A ti možeš, a? Godine i godine truda ti je ovdje uloženo u ovu kuću i oni mene samo tako to unište. Ma taj tvoj čača kada u špilji živi. Pa da nisam ja bila u njegovom životu, pa znaš šta bi bilo od njega? Ništa. Vidi, opet se ne vidi. Aj, molim te, pridahni, malo sam ti ja rekla da se ne smiješ tako uzrujavati. Ne bi se ja uzrujavala da nije on u mom životu tolike godine, ali godine su ispred mene, samo što mi je on uzeo najbolje. Luce! Molim. Ma ti onaj moj pijatić! Koji pijatić? Ani pijatić da mi ga je tetka ostavila. Ajme, meni. A nije ga valjda razbija. Glavu ću mu razbiti ako je. Da, čujem. Dobar dan, Stipane. Pa nisi ja došao s tebom čavrljat, Boga ti milog. Ima ja pametnijeg posla. Došao sam već šta me tribaš, pa da iđem ća. A sad jedino ako me ne misliš zadržati. Ali onda će tribat nalog. A imam li razloga zadržati? To što i mene će, ja to ne znam. Kad se zadnji put čuja sa Matom Šušnjarom. Mato? Zašto? Govori mi na pitanje. Pa Mate bi ja neki dan u mene, iza toga se nismo vidjeli. Samo smo se čuli. Čuli ste se? Kad? Pa nismo se čuli, nego se on meni javio poruku da iđe za Zagreb. A zašto? Za Zagreb? I tako mi je napisao da iđe za Zagreb. A zašto vi njega tražite? Našli smo mu auto nedaleko od Zaglava. Izgleda da je doživio nesreću. Ma di? U kojoj bolnici? Nije u bolnici. Auto mu je eksplodirao, ali nismo našli tijelo, a niko ne zna di je. Riješio sam se i auta i svega kao što si rekao. Ali samo da znaš, ovo je zadnji put da radim za tebe. Za mene? Da, zadnji. Zvučiš kao da nisi zadovoljan našom suradnjom. Uzmaniću. Naša suradnja trebala bi sasvim drugačija. Ali si pristao na financijsku nadoknadu za isto. Rekao sam ti sve što sam trebao. Aj bok. Nismo go... Nisi morao zbog mene prekidati. Ma niko bi to. Pogotovo ne usporedni s tobom. Riječit kao i uvijek. Nadam se da ćeš takav biti pred kamerama. Kamerama? Da. Organizirala sam svečano otvaranje zelenog otoka. Kako otvaranje? Koji dio tebi nije jasan? Pa mislim ovaj dio. Šta je to nama uopće potrebno? Pa partnerica kaže da je. Ili ćeš ti sad praviti probleme jer sam ja preuzela inicijativu kao projekta u koju si me na prepad i bez mog pitanja uvalio. A neću. Drago mi je da si se uključila, nego nisam ti ja za te proslave. Čak nikad meni treba pratnja. Ma ne, treba tebi pratnja. Ne. Ti ćeš sve njih oko maloga prsta ovako zavrtiti. Okej, okay, jasno mi je. Stipane. Evo, mali. Evo, Rakiju. Dvim da li će. Izvoliš. Vidi, Stipane, prvo oprosti i... Nadam se da ćeš razumjeti. Ja jednostavno nisam mogao ići protiv čače, znaš. Puno mu znači ta nova firma i mislio sam da je možda bolje da ja ostanem onako malo. Neutralan. Zato neću ići na otvorenje, ali naravno neću ići ni na prosvjed. Stipane, ja ću vam reći iskreno. Nadam se da se nećete ljutiti. Ma. Ali, mislim, meni se cijela ta ideja ne čini tako loša.
Mislim, znam ja da su to vaši familijarni odnosi i to sve, da se ja u to ne bi baš trebala mišat, ono, niti ću. I meni se ta ideja što se tiče toga odlaganja sviđa, mislim. Sve bi mi malo više trebali misliti o ekologiji, jel tako? Imaš posjetu. Ko je došao? A jedna lipotica. Oj, Benti, da nije Iris, bit će me ona i uvalila u ovo. Šta je, pričala s inspektorom, jel? Kakva je Iris? Žena ti došla. Anđe moja? Da. E, moga, ko bi došla neka Anđe. Svijela ti, šta je žena? Kroz sito je rešeto. Ajde. Ajme. Anđe, Anđele moj. Da vas nisam čuo da nešto izvodite. Ovo nije bračni posjet, vam jasno? A šta je, ljubomora? Ajma, bogatni, znaš? Anđe, hvala ti, kipogu, hvala ti. Ma šta, ja sam mislio da ću izludit majke. Jesi ti čula šta je bilo? Nisam i ne zanima me. E pa šta je bilo? Ma čega ti to mene stvarno pitaš? Sad? E, mislim, znam ja šta je bilo, ali... Nema, ali ima samo ovo. Šta ovo? Ja više nisam ničija krpa zvone. Neću dozvoliti da mi se ljudi i dragi Bog na nebesima smije. Vratila sam se doma. To je odlično, bravo. To je. A od tebe? A od tebe ne očekujem da se vratiš. Imaš ti, hvala Bogu, di, pa tamo peri i čisti. Anđe, ja sam tamo samo radio, a nisam živija s njom. Nisi, ali od sad hoćeš. Ti hoćeš razvod braka. Razvod braka hoćeš. No šta je tebi, tetka? Jesi normalna? Šta radite? Daj, šta si mislija da ćemo mirno sjediti i gledat kako nam smeće dovozite u naše lipo misto? Pa ne sklanjaj to, šta vam je, kamere su ovo? Ajmo, ljudi! Nećemo da nam pod prozorom smeće smrdi! Nećemo! Vidi ko je to, nam je došla, nama naše dragi mištani. To ste sigurno donijeli ovo prvo smeće za reciklažu, jel da? Ajde, neka. Bude letne jedne. Jedan put se u životu nešto lipo dogodi, onda se vi ovako ponašate. A bili smo mi budaleka, nismo vidjeli šta naradiš pred noćma. Da znam, da nećeš uzeti zvoni misli. E, Boga mi, nećeš smetlište napraviti od naših zaglava. Ne? Neće! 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 Ovo je sigurno Stipanov masl. Pa onda je barem mogo doći. Šima, daj se nazovi oca pa da vidimo kaj će ti reći. Samo da se zna, ja nisam nikog prijavila. Mene više brine, Šima, zašto se ti na nas ljutiš? Kao da smo mi ovo organizirali, a ne naš zajednički otac. Pa, zato što ništa ne može proteći bez problema kad ste vas dvojica u pitanju. Da. Šta je ovo? Ajme, daj, pusti ga. Dim te jevo. Ako? Gospe moja. E, jeste to naftu našli, a?